privatne obaveze, pa ovo, pa ono, pa svakakvih sam izgovora se naslušao, pravo da kažem. I to je prilike to. Bilo je nekih dogovora, ali niko se nije javljao više i Lečić je rekao da je 5. oktobar vrlo bitan datum za, i on mora da bude u Beogradu, treba da onda dođe, pa tako. To je otprilike to, izgleda da ih malo kažem dijaspora, da ih provincija ne zanima nešto specijalno. Ali mislim, što ja mislim da je, jeste da oni još uvijek nisu se odlučili šta i kako dalje. A kakvi su planovi, sad ide šetnja? Ide šetnja do tamo i imat ćemo jednu malu debaticu da vidimo šta i kako dalje sa, zajedno sa protestantima. Mi kao organizacijni odbor daćemo par predloga pa ćemo da vidimo šta ćemo, kako ćemo dalje. Poslaćemo neke poruke partijama, organizacijama, javnim ličnostima i tako. Napravit ćemo jednu retrospektivu protesta do sad i to je to. Da idemo sa to. Gdje smo išli? Gdje? Ja rekao... Hoćemo, krećemo, Bujo. Krećemo. Ajde. A evo, 6:20. Igore, Cecu, nosite se stavo bar. E, dogovorili smo se, ja sam se u stvari dogovorio s policijom, idemo trotarom da ih ne znamo. Idemo po varu. Bili su korektni do sad, eto, da budemo i mi, da im učinimo jednu. Miro, vi ne odustećeš. Ali odustajemo. Pola sata sam. Do kada? Pa do promjena, naravno. Još uvijek oni nisu odlučeni, izgleda većinski... Instrumentalista. Vibra instrumentalista ovo Miljan, bre, poznajem gdje se razgovarao. I rekli mi majke u toku.